ove visine vidiš sve. Grunen produkcija, Nemanja, to je to. Novi Sad emisija, Eren Kraft, letimo. Svi znaju ime, iz grada do grada ovde smo. Spusti beat, osjeti rime, to je hip hop. East Coast stil, osvajamo hiljade pop. Zdravo i dobrodošli u emisiju Eren Crafts. Ja sam Nemanja Gruin. U današnjoj emisiji moj gost bio je Vladimir Munćan, FPV dron pilot iz Novog Sada. Saznaćete šta su to FPV dronovi i koliko se razlikuju od ovih regularnih, kakav je osjećaj kada ti hobi preraste u posao, kao i neke pojedinosti poput onih koliko puta moraš da udariš u kapiju ili da ti dron upadne u reku pre nego što postaneš jedan od najboljih u tom poslu. Uživajte! Zdravo Vladimire, hajde za početak da nam se predstaviš, da kažeš nešto ukratko o sebi. Ko si i čime se baviš? Pa, moje ime je Vladimir Munćan, nadimak mi je Mućak, tako me većina ljudi zna. Na internetu nadimak Leti lik. To je ta neka persona vezana za dronove. Ja se bavim FPV dronovima, kao što vidite ovi na stolu svi spadaju u kategoriju FPV dronova. A šta to znači? FPV je skraćenica za First Person View, to jest perspektivu iz prve perspektive, ili ti ove naočare. Mi upravljamo ovim dronovima tako što stavimo naočare na glavu i onda imamo taj First Person iz prvog lica pregled gde mi vidimo isključivo to što ova prednja kamerica na dronu vidi. I tako upravljamo njima. Kad stavimo naočare na glavu, ništa okolo nas ne vidimo, već samo to što dron vidi. Ovo su specifični dronovi po tome što su prvobitno sportski dronovi, takmičarski, kao što je ovo na stolu o kom smo malo pre pričali. Međutim, ljudi su vremenom skontali da na ove takmičarske dronove koji stvarno neobično lete naspram običnih. Obični svadbarski dronovi su generalno statični, oni stoje u mestu, snimaju na dole, možda se malo pomere, priđu, ali to je sve taj neki klasičan dron. Da, lagani kadar, da. Dok kod sportskih dronova mi možemo slobodne padove da radimo, možemo jaka i brza ispucavanja u rikverc, možemo na opačke da letimo ako trebamo. Svi prilazi su daleko atraktivniji i onda su ljudi skapirali da na trkačke dronove mogu da se stavljaju kamere koje mogu da snimaju. I sad ovo je sad, na primjer, jedan dron koji je napravljen ne za takmičenje, već za snimanje. Ceo je malo veći da bi bio malo brži, da može duže da leti. A kamerica je GoPro 12-ica konkretno, s tim što koristim sve od 8-ice do 12-ice u zavisnosti od samog posla. 8-ica ima bolji low light, 12-ica ima 10-bit color i GoPro log profil, što je za koloriste milina. A u ovim situacijama gde koristimo manje dronove imamo i ovako. Ovo je isto GoPro kamera. To sam htio da te pitam, kao ogoljene GoPro kamerice. Na engleskom naked ili decased GoPro. I razlika jeste što ova velika kamerica je u celosti nekih 130 grama sa sve baterijom, kućištem, zaštitom za objektiv. Dok je ova kamerica koja je izvađena iz kućišta bez baterije, ona se napaja sa iste baterije koja je i dron, ona je nekih 25 grama. Znači izgubili smo 100 i nešto grama težine i samim time možemo da stavljamo istu kamericu koja će imati isti kvalitet snimka, ali je daleko manja i može da ide na daleko manje dronove. I koliko je onda težak, recimo, ovakav dron? Ovaj je ciljan da spada u 250 grama maksimalne težine. Znači, ovaj dron kad se stavi baterija sa sve GoProm, on spada na 250 grama. Ovi manji isto, oni mogu i još manji da budu, i još lakši. Ovaj kad je sa GoProm i baterijom, on je neki 220 grama. Znači, daleko ispod tog cilja. A kako je sve počelo? Otkud ti u priči s dronovima? To je sve počelo slučajno. To je počelo sa malom igračkom sa AliExpressa koja mi je probudila neku želju da ja nešto možda i uslikam iz vazduha. I onda kada sam hteo da kupim neki ozbiljniji dron, to je bilo 2018-2019. U radnjama su svi ti DJI-evi daleko skupi bili. Gledao sam, kupujem, prodajem, tamo isto svi oglasi, najjeftiniji Phantom 3, 600 evra, što je meni bilo
pošto počinjao sam bez ičega, teo sam da se bavim time, to je bila velika suma novca za mene tada. I dok sam ja listao te oglase, vidim oglas, piše FPV trkački dron i 100 evra. I sad tih 100 evra je meni prvo bilo što sam video onda kao trkački dron, kao šta je ovo? Malo sam pogledao. Velika je razlika, ono 106 evra. Velika je razlika, da, ali malo pogledao na internetu šta je ovo, vidim to se vozi na naočare, vidim to brzo ide, to leti akrobatski, ma kakvo slikanje, kakav fantom, ništa od toga, hoću ovo. I ništa, ja se čuo sa čovekom za taj oglas, par dana kasnije je otišao u Beograd, on mi je objasnio to što ja mnogima sad objašnjavam, da je tu dron je jedno, ali trebaju i naočare, treba i kontroler, treba i baterije i sve to treba dokupiti. I naravno, ode meni neki 250 evra na sve to. Baš ono početnički komplet iz 2018. Katastrofa od tog drona. Ja mislim da kući imam samo da je okvir ostao, da je sve ostalo, to nema ga više. I kako sam to uzeo, od prve baterije, imao sam 3 baterije u početku i to je bilo napunim baterije, odem preko puta zgrade na livadu i ispraznim baterije nazad kući, ponovo punim i tako u toku dana 3-4 puta. Jer to prosto sam osjećaj letenja kad se stave te naočare na glavu i kad imate tu potpunu kontrolu u 3D prostoru da možete se krećete gde god hoćete, to je stvarno kao droga da kažem. Jako je oslobađajući dobar osjećaj i tu sam se odmah navukao. I tako je to počelo. Potražio sam da li ima neka kod nas u Srbiji zajednica koja se bavi time, neki klub ili nešto. Došao sam do grupe na Viberu gde su svi bili zajedno. Video sam da je tu postoji trkački klub gde se ljudi baš trkaju sa tim dronovima i polako sam počeo da... Kako se zovu? RC Dron Srbija, to je također klub kojim se ja član i koji predstavljam. Ali tako je počelo. Malo sam ćaskao sa ljudima. Mnogo mi je pomoglo što sam imao tu grupu iskusnijih od mene, koji su blizu mene, koji mogu da mi objasne neke stvari koje ja ne mogu da nađem lako na internetu. I onda počeo sam da učim kako se pravi taj dron, pošto kod ovih dronova oni se ne kupuju gotovi, oni se sklapaju. I onda sam naučio kako se sklapa dron, šta je potrebno od komponenta. Najveći problem je tu bio što sam morao da naučim da lemim. Jer ja ceo život bežim od lemilice, to je meni bilo strašno. Međutim, kad sam shvatio koliko je to lako i koliko je korisno znati lemiti, pa ja sad popravljam sve po kući, ne samo dronove. Znači, stvarno, svakome preporučujem da zna da lemi. A dobro, sad u priči pre snimanja rekao si da letiš i običnim, klasičnim dronovima. Da. I sad kao, ajde, pored brzine i znaš, ovi se kupe takvi kakvi su, ove sam praviš. Da. Ajde sad, odakle da počnemo sve po čemu se sve razlikuju? Velika je razlika. Ti klasični, ja ih zovem svadbarski dronovi, su baš napravljeni da, evo, ovako je glavna razlika, najbolje je rečeno. To su dronovi koji lete sami, vi upravljate njima i govorite im gde da idu i šta da rade. A ovi dronovi ne mogu da lete sami, jer trenutak kada ja pustim kontrole, on će sam da, neće pasti, nego će samo da ode negde u stranu. On ne može sam da stoji u mestu i da drži poziciju. Mislim, može da se napravi, da se stavi GPS, da se isprogramira i sve to, ali generalno se to ne radi sa ovakvim dronovima. Ne mešamo babe i žabe. Za takve poslove gde je potreban DJI, a to su neki poslovi tipa kad je potreban miran kadar, kad je potrebna fotografija iz vazduha, jer glavna stvar kod ovih dronova je što oni ne mogu da fotografišu, oni mogu samo da snimaju. I to ne mogu, jako teško mogu statično da snimaju, uglavnom se kreću. Dok kod tih običnih dronova oni mogu i da fotografišu. I sad glavna razlika je što ti dronovi se koriste gde je potreban miran, statičan kadar ili gde je potrebna fotografija. Ja imam jedan takav dron, ali jako retko ga koristim jedino u situacijama kada je potrebno uglavnom fotografisanje krovova ili neka inspekcija nekog visokog elementa gde je jednostavnije podići dron nego korpu ili čoveka s merdevinama. Pogotovo je bilo sad posle ovih superćelijskih oluja prošle godine sam imao puno upita gde sam i dobrovoljno izlazio na teren da pomognem ljudima. Nije to bilo sad kao posao, nego je bukvalno bilo
imam dron, nije daleko, slobodan sam, odem napravim par fotografija krova, jer ljudi ne znaju kolika je šteta jer ne mogu da izađu na krov. I onda za te situacije je bio taj dron idealan. A recimo jedan primer poslova sa njim je ugradnja solarnih panela gde je izvođaču radova potrebno da vidi koji je ugao krova i onda ja sa tim mirnim dronom tačno paralelno sa krovom kada uslikam zna se šta je horizontala i koji je ugao i lako se to sve izmeri. To su ti neki poslovi za šta služe ti dronovi. Dok kod ovih sportskih dronova poslovi više variraju ka letenjem unutra. To je nešto što može i sa običnim dronom da se radi, ali nije bezbedno niti postiže takav rezultat. Dok sa ovim dronovima koji imaju i zaštitu oko propelera, oni su idealni za te poslove gde je potrebno ući u prostor, proći kroz ceo prostor, recimo sa nekom zanimljivom putanjom. Ako je produkcija na nivou, onda se može i napraviti sa glumcima neka zanimljiva koreografija. To je ono, videli ste po internetu one snimke kada dron uleće u kafić i prolazi šankeru dok pravi kafu, prođe mu kroz ruke, pa onda sleti na tacnu pa se ponese. Mogućnosti su neograničene. Šta god može da se osmisli kreativno, dokle god je pilot sposoban da to izvede, može da se napravi. I to je glavna vrlina ovih dronova FPV-a, što nisu ograničeni kako dron želi da leti, već kako vi želite da letite. To je to, sve zavisi od veštine i od mašte. I od mogućnosti samog drona, jer ja ne bih mogao da sletim na tacnu, na primjer, sa ovim velikim što sam malo pre pokazao, nego je potrebno nešto ovako malo što radi, što tako nešto radi. A kolike brzine oni mogu da postignu? Sada, to opet zavisi od drona do drona. Ovaj mali, konkretno, ja mislim najviše što sam išao sa njim je nekih 60 na sat kad sam vijao auto jedan na Fruškoj gori, pa sam, pošto nemam na njemu GPS i nemam indikator brzine, pa sam samo pitao drugara sam pitao koliko je on išao, rekao je da je oko 60, a ja sam ga pratio normalno, tako da ovaj mali može da dostigne veliku brzinu, ali nije za taj režim rada napravljen. On je najbolji kada ide polako i kada kruzira. Nije on napravljen da ide pun gas. Za velike brzine, kada je potrebno snimiti automobile, čamce, glisere, avione, eventualno, je prikladniji ovako neki. Veliki dron sa velikim motorima i propelerima koji nema zaštitu i koji dostiže ogromne brzine. Ako ste videli skoro Red Bull što je napravio snimak gde je FPV dron vija Formulu 1 pun krug, pa da, to su isti ovi motori. Kad sam gledao behind the scenes i izbliza kad sam video snimak tog drona, taj dron koristi isti ovaj model motora, samo što je taj dron totalno drugačije napravljen. Što se tiče tih maksimalnih brzina, oni su ciljali da vijaju formulu koja ide 300-400 na sat. Kod FPV dronova aerodinamika ulazi u faktor tek posle nekih 250. Lako je doći do 250 na sata, ali sve preko 250 trenje vazduha prosto previše usporava dron. I onda taj dron što su oni koristili jeste FPV dron. Isti su komponenti kao ovaj, ali izgleda kao raketa. Ceo je zašiljen i napravljen da je što aerodinamičniji, da ne bi gubio energiju na otpor vazduha. Jel ti to zanimljivo? Jel bi volao sebe da oprobaš u tome, da juriš recimo jednog dana baš ti formulu? Jurio si kola, jel tako? Da, pa jurio sam, svašta sam jurio, ali da, Formula 1 bi bila interesantna skroz. To je i iz inženjerske perspektive napraviti taj dron, s tim što su oni sad to već napravili, tu nema sad ponovo šta da se izmišlja. Kad pogledate kako je taj dron napravljen, to je skroz interesantno, zato što on ima u sebi ugrađenu GoPro kameru koja snima i ovu kameru koju upravlja, ali takođe ima i servo, pošto jedna fascinantna stvar kod tog snimka jeste što on u punom gasu na ravnom uspe da ga isprati i onda on totalno uspori na krivini da ga isprati, ali to ne bi mogao da radi da se kamera ne pomera. I oni su na FPV dron stavili servo koji pomera kameru gore-dole, kojim je pilot upravljao papučicom na zemlji. Nogom je on određivao koji mu je ugao kamere. Baš da bih on mogao, kada uđe u taj sporiji deo, dron mora biti orijentisan tako da gleda na gore, a kamera mu već gleda na gore i onda on mora kameru da spusti da bi u sporijem delu mogao da vidi. Je li on to vežbao? I onda kada da gas, on ponovo diže kameru jer ponovo dron se naginje skroz napred, pretvara u raketu. Pa sigurno su vežbali, sigurno su isprobavali, to nije uopšte mali posao bio.
Nemam FPV dronove i zanimljivo mi je sada, jer ja jesam viđao snimke gde kao postoji neki ekrančić. Da. Ti si rekao da su naočare te zapravo koje se koriste. Da. Šta je to onda kao taj neki kontrolni ekrančić? Eksterni monitor i sad si me baš podsjetio, to je jedina stvar koju sam zaboravio da ponesem, a hteo sam i to da ponesem, da možemo da ga priključimo. A znači postoji? Da. Znači postoji nešto i tako da, kao... može da se koristi i mobilni telefon kao eksterni monitor, možemo i to da namestimo. Ali je mnogo lakše kad imam taj moj namenski, jer na njemu imam i HDMI out. To je jedan uređaj DJI Smart Controller, on inače služi da se upravlja Mavic 2, da se upravlja njime, ali ja ga koristim samo kao eksterni monitor za FPV i kao HDMI izlaz kako bih mogao da radim live streamovanje. Ovaj moj FPV snimak iz naočara može da se emituje i emitovao se na televiziji, tako što je preko kabla se izvlači iz naočara na kontroler, sa kontrolera se izvlači HDMI kabel u adapter, to je konverter, i iz konvertera ide SDI kabel u broadcast vozilo i odatle ide dalje. Recimo, ti neki snimci kada si kružio za kolima, kada si ih pratio, koliko ti moraš biti skoncentrisan za takav let? 100%, potpuno. Ja kada poletim sa dronom i kad krenem da hvatam kadar, ja sam u stanju da čitav let od 7-8 minuta da ne trepnem ni jednom. Znači, kad skinem naočare, mene oči bole bukvalno, jer potpuna koncentracija je potrebna zato što ovi dronovi, kao što rekao, ne lete sami, što znači da nemaju nikakve senzore, nemaju pomagala, nemaju, ako sad dron ide i ako će udariti u kola, neće se dron sam zaustaviti da izbegne udarac, nego je to na meni da ja odreagujem da to sprečim. Tako da, s obzirom koje su brzine u pitanju, da kažem, opasnost svega toga neophodna je potpuna koncentracija. Sad, ta opasnost jeste minimalna kad je u pitanju neko vešt ko upravlja sa dronom, on će gledati da on najbolje zna svoje sposobnosti. I to je na svakom odgovornom pilotu da ako dobije neki zahtev koji je prosto previše opasan ili nemoguć, da režiseru ili kome god da kaže ne može tako, ali da da neku alternativu koja će podjednak sličan ili podjednak efekat imati, kao i taj prvi zamišljeni kadar. Fasciniralo me, recimo, to kada bi trebalo da poletim dronom. Znači, pričali smo, ja imam Fantoma, sad imam ovaj Mini 3. Obraćam taj neki redosled, šta se treba da se ispoštuje pre samog poletanja, ne znam, jer postoje neke stvari koje ometaju signal. Kakav je signal na tim FPV dronovima? Pre svakog leta, ja obično kad dođem na lokaciju, tu je cela procedura. Prvi postupak jeste prošetati fizički i svojim očima da pogledam kako izgleda lokacija, da pamtim, na primjer, ove žice gde se nalaze, koja je žica gde, šta može biti zeznuto, šta izgleda zanimljivo, šta ne. Znači, prvo fizičko je vizualna inspekcija lokacije, zatim se uradi jedan probni let sa nekim manjim dronom ili sa tim, da bi se opipao signal kako će se ponašati, jer to što mi ne vidimo očima jesu radiotalase, da li je tu neka antena koja radi, da li je nešto što može da ometa dron ili sama geografija prostora. Ako ja stojim ovde, pošto mora i to da se uzme u obzir pozicija pilota, ne mogu ja da stojim u dolini i da letim iza brega, iza drveća, da mi funkcioniše tako. Tako da, znači, obavi se vizualna inspekcija, onda se obavi probni let gde ja vidim gde su moje granice, odem skroz na taj kraj, pa tamo, pa onda iza te zgrade, pa gledam koliko mogu da opipam signal. I onda se konačno rade pravi letovi, pravi snimci, nakon što ja znam gde su mi žice, gde su opasnosti i gde su rupe u signalu. Što se tiče samog signala i kontrolnih linkova, obični dronovi koje smo ranije spomenuli, oni rade na 2,4 i 5,8 GHz za video i za kontrolu, dok moji FPV dronovi rade na 860 MHz za kontrolu, što je ispod mobilne telefonije. Mobilna telefonija je na 915 MHz, a za video rade na 5,8 GHz, što je opet tu negde u istom opsegu kao i ovi drugi dronovi, ali razlika je što video predajnici i kontrolni link predajnik
daleko veću snagu daju nego ovi obični dronovi. Obični rade, ja mislim, na 25 do 200 mW, dok kod mene rade od 25 do 1600 mW izlazne snage za video i 2 W izlazne snage za kontrolni link. Što sada, da pojednostavim, ja kad bih stajao na Fruškoj gori, moj kontrolni link dobacuje do Beograda i dalje. Tolika mu je snaga. Ja sam video šta si radio i gde si leteo, jer kao tu bi se nekim običnim dronom izgubio signal. Pa da. Što kažeš, ono kao oni jesu za letenje unutra i kada prolaziš kroz sobe, kroz hodnike, kao fantastično, fascinira me da tu kako ne izgubi signal. To je sve do planiranja i do opreme. Ja kad planiram... Što kažeš, izviđanje terena, sve si to uradio. Tako je, kada planiramo tu neku dužu putanju, gde treba da se prolazi kroz puno prostorija i da ja nađem svoju idealnu poziciju, da će dron sve vreme da se nalazi ispred mene. Na naočarima imam 4 antene. Ove 2 gore antene su omnidirekcione, što znači one hvataju široko sa svih strana, a ove prednje antene su direkcione antene koje imaju uzan snop, ali mnogo intenzivniji. I ja sad kad letim baš tako neki posao gde treba da prođem iza 3 zida, da se zavučem, ja gledam da stojim tako da ove antene budu sve vreme usmerene tamo. Sada, signali ne probijaju kroz sve zidove, ali šta se dešava kao i sa svetlom, radiotalasi, oni se odbijaju. I tako zapravo dolazim ja do videa kada odem zavučeno kroz hodnik pa u neku prostoriju, zato što se svi ti signali izodbijaju niz taj hodnik i to nešto malo što dolazi do ovih jakih usmerenih antena i onda ja mogu da zadržim video. Dok kod kontrolnog linka koji je na daleko nižem opsegu, on probija i kroz sve zidove. Kako imate signal kad ste u zgradi, imate signal na telefonu, isti princip. Radi prosto. Poslednjih nekoliko godina, recimo, kompanija DJI je isto napravila neke FPV dronove. Da. Avata, recimo. Kako je tvoje mišljenje o tom dronu? Njihov prvi FPV dron je bio onaj DJI FPV, što je 5 inča. Zatim su napravili Avatu i onda su napravili Avatu 2. Sada, Avatu 2 još nisam probao, pretpostavljam da je slična drugo 2. Leteo sam i običan FPV njihov i Avatu. I sad najbolje da objasnim kakvi su jeste, to je dron sa pomoćnim točkovima koji vrlo brzo preraste u hendikep. Znači, on je napravljen da bude kao ostali DJI dronovi, da može neko da ga otpakuje i u roku od 5 minuta da sve poveže, da poleti i da može da doživi FPV. Što jeste super iz jedne ruke, jer to omogućava ljudima koji nemaju volje da se bave lemljenjem, izučavanjem, sklapanjem sopstvenog drona, da mogu vrlo lako, samo što malo skuplje, da uđu u to, da probaju FPV. Međutim, hendikep dolazi posle nekog vremena, jer taj dron, jes da on leti i on radi sve te akrobacije i sve to, ali on to loše radi. On ne može da se poredi sa klasičnim FPV dronom koji je neko sastavio. Zato što ovi dronovi prosto mnogo bolje lete od i FPV-a i Avate. A šta bi preporučio nekom početniku koji bi želeo da leti FPV dronom? Šta prvo da uradi da kupi? Kontroler. Znači, to nikad se nije promenilo pravilo. Ako neko hoće da krene da se bavi FPV-em, prvo što treba je da kupi ovakav neki kontroler. Ne mora biti ovako nabuđen, ali prva investicija je kontroler, to je nekih 100 do 150 evra i simulator na kompjuteru. To je kao igrica, poveže se ovaj kontroler na računar i leti se sa svim istim pokretima, ista mehanika prstiju kao što bi se leteo i pravi dron. I to je najbezbolniji način da se krene sa time. Moja preporuka je nekih 50 do 100 sati na simulatoru pre nego što se uzme pravi dron u ruke. Jer ako ste toliko sati uspeli da nabijete na simulatoru, onda ćete besprekorno leteti odmah u startu. Što je igra u korist zato što ne želite da vaše prvo iskustvo sa pravim dronom bude da poletite, da ga slupate, slomite i da morate da ga popravljate. Koji simulatori? Koje preporučuješ? Simulatori ima ih gomilu. Sad ću grubo da navedem. Velocidron, Liftoff, DRL, DCL, Uncrashed, Logic, Trip i onaj Orkin.
Ne sećam se kako se zove. Pazi, ti si mnogo bolji, ja znam samo za Uncrashed. To je ono kao što, to ona priča što kao moram nekako ženu da ubedim u to kao da kupim. Uglavnom, od tih simulatora moja preporuka je bilo koji. Zato što svi će istu stvar da vas nauče u početku, a to jeste kako funkcioniše gas i desna palica, tačnije kako se upravlja samim dronom. Razlika u njima jeste, u tim simulatorima jeste, neki podržavaju multiplayer da možete sa drugarima da igrate, neki su više orijentisani ka trkanju, pa je bolja fizika u njima i svi imaju različite mape. Tako da najbolje je da kupite ga na Steamu, imate 2 sata prozor da ga probate, ako vam se ne dopada, uradite refund, uzmete sledeći i tako dok ne nađete koji vam najviše odgovara. Moja lična preporuka je za fiziku i trkanje je Velocidron, za freestyle i vežbanje je ili Uncrashed ili Logic. Logic je taj jedan novi, prilično je jeftin, mislim da je 10 evra i prilično je novi, ima svega 3 mape, ali od te 3 mape ima najbolju mapu koju sam do sad leteo na simulatoru. Fizika mu je sasvim prihvatljiva, ali bukvalno samo zbog te mape mi je jedan od favorita. Koliko su česti padovi? Pa u početku su prilično česti, ali opet to zavisi od samog pilota i načina na koji upravlja dronom. Jer to što nisam spomenuli jeste da u FPV-u ima gomilu različitih, da kažem, disciplina. Ima trkanje, ima lagano letenje, taj cinematic za snimanje, ima long range, što je prosto otići što dalje i vratiti se. Da, vratiti se. Ima i u samom freestylu ima više različitih vrsta letenja freestyla. Na primjer, te bando freestyle što ja najviše volim, gde odemo na neku napuštenu građevinu i tu izvodimo trikove, prolazimo kroz rupe, uzane, pa povezujemo trikove i tu ima puno padova. Tu su baš česti padovi jer to je opet jedan tip intenzivnog letenja, dok kod recimo long range-ovanja je retko da će da padne, jer tu nema u šta da se udari, nema u šta da padne, tu je samo čist vazduh i daljina. Tu je češća situacija da neko neiskusan i nespreman izgubi dron. Jer, na primjer, kod tog long range-a je više bitna priprema, isplaniranje putanje, isplaniranje odakle će da se poleti, dokle da se dođe, kad da se okrene, kojim putanjem da se vraća. To je mnogo bitnije nego samo letenje. Kod samog letenja je bitno da znate da čitate instrumente od drona, da znate da vam je optimalna potrošnja baterije, da obraćate pažnju na vetar, da znate da primetite ako se vetar promenio i ako ćete imati dovoljno baterije da se vratite. To je sve opet široka je disciplina i jako puno stvari treba znati, ali to je to. Originalno pitanje jeste bilo koliko su česti padovi i pravi odgovor je zavisi od toga šta pokušavate. Da. Pogotovo u trkanju su prilično česti padovi, jer kod trkanja vi pokušavate da postavite najbolje moguće vreme, tačnije treba da budete brži od druge trojice koji isto se trkaju sa vama, a još letite u isto vreme, tako da imate 4 drona na stazi koji svi pokušavaju da budu najbrži i da svi pokušavaju najkraću putanju da odaberu. I često kod te najkraće putanje se 2 drona preklope i ja mislim da se češće se udara u kapije i u prepreke nego što se udara u drugi dron, ali prilično je često i da dolazi do kolizije u vazduhu. A šta se najčešće polomi? Propeleri. Propeleri, kao ovde već jedan istradao, nisam ni znao da je stradao. Propeleri se najčešće lome, zatim ruke, zatim motori, pa onda neka dalja elektronika, eventualno kamerica negde između toga, ali propeleri najviše stradaju, ali ujedno su i najjeftiniji komponent, tako da potrošni su. Ako neko ne zna koliko su recimo propeleri, koliko su... Jedno pakovanje propelera je tipa 3 evra, to su 4 propelera, ceo set. Ako ih kupujemo naveliko, što najčešće i radimo, po 20 kesa, onda bude i po 2,5 evra, zavisi od koje radnje kupujemo. U jednom intervjuu si izjavio da ume da ti dosadi sklapanje drona zbog čestih lupanja. Da li se promenio taj stav? Pa, ne zbog čestih lupanja, ali desi se da slupam neki dron i da on tako slupan stoji po 2-3 nedelje jer mi je baš mrsko da ga popravim. Kao, na primjer, neki dan je jedan dron koji baš nisam doneo, a on bi bio pogotovo interesantan. Neki dan je polomila mu se ruka i sad to nije neka velika procedura popraviti. Meni treba 15-20 minuta to da uradim, jer jednostavan je lom,
ali me baš mrzelo, pa nisam ni stigao to da uradim sada. Taj dron će mi trebati tek za nekih 2 nedelje, tako da jedan dan ću se nakaniti da ga popravim, ali uživam u samom sklapanju, zanimljivo mi je i dalje. Samo kada imam ovoliko dronova, dođe do toga da me mrzi da popravim taj jedan, zato što imam drugi koji može isto da posluži. I onda jedino to. Ali kad sam imao samo 1 ili 2 drona, onda naravno, ako je pokvaren, frka je i mora da se popravi odmah. Sve se poručuje. Ovo mi je zanimljiva priča. Jednom ti je dron završio u Dunavu. Kako se to desilo i da li si uspeo da ga pronađeš? Je li jedan? Za mojih 6 godina imao sam 3 potapanja. I sva 3 puta sam uspeo da povratim dron. Prvi put mi je upao jedan dron u Dunav davne 2020. ja mislim. Tako što sam ja neki trik pokušao nisko da uradim, napravio grešku, udario u beton i on je 2-3 puta odskočio i samo buć u vodu. Ja sam taj dan odmah zvao ronioca, pokušao je čovjek da ga ispliva, ali u mrklom Dunavu, pogotovo u tom delu kod toga, kod spomenika žrtava racije, tu gde je kej, tu gde su ove cevi što izbacuju svašta. Tu je morao da zaroni, nije uspeo da ga nađe, ali ja sam znao, zato što znam kako izgleda Dunav tu dole kada se presuši i kada je nizak Dunav, znam da je tu dole baš kamenito. I bio sam siguran da taj dron prosto zaglavio se tu u kamenju. Nakon što ga ronioc nije uspeo naći, ja sam kad god vidim da je Dunav baš nisko, ja odem i samo bacim pogled, da vidim da možda ne viri nešto. I tako sam pukao nekih 6-7 mjeseci radio, dok u jednom trenutku više nisam. Mrzelo me da ga tražim. Možda ga je odneo Dunava i da nije, pojavit će se možda kad tad, ne znam. Da bi posle 10 mjeseci nakon što je dron upao u vodu, meni je drugar na Viberu šalje sliku baš mog drona i kaže, je li ovo tvoje? Ja rekao, neko ga je našao, daj gde je, kod koga je, daj broj odmah da vidim. Kaže, pa našao ga je drugar koji je tražio uređaj za detektor metala. I oni što vole kad se spusti reka pa traže tako žetone ili novčiće, nakit i šta god zanimljivo mogu da nađu. Neko je našao taj moj dron, nije znao šta je, pa je mom drugaru slikao, pošto je znao njega kao dronđiju, slikao kao da je tvoje, znaš možda čije je. I šta je taj čovjek uradio, nije ga odneo sa sobom, nego ga je samo pomerio, približio stepenicama koji se spuštaju dole u taj deo Dunava. I tu ga je ostavio. Meni drugar to javio, ja dok sam video, dok sam došao nazad za Novi Sad, pravac na Dunav, kada voda se podigla. I nema ga. Ali sad sam znao da je tu. I sad sam znao da je još bliže. I onda ništa, još mesec i po dana, kad je Dunav nisko, ajmo da vidimo. I ovako prilazim, baš je bio nisko i pogledam ovako i iz vode viri ovako jedan crveni propeler, rekao, evo ga. To je moj dron, da. To je moj dron. Bukvalno je prošlo je tipa 11 mjeseci, znači dron je godinu dana proveo u Dunavu. I samo sam ga isplivao. Od tog drona ništa nije ostalo, skroz je, motori se raspali, rđ nakupila, bukvalno ceo se raspadao. Međutim, GoPro kamera na njemu, koja nije bila u kućištu, čak šta više, doći ćemo do toga, ali unutrašnje komponente ove GoPro kamere, baš taj GoPro. On je radio. Nakon što sam ga napunio, lampica je treperila, mikrofon nije radio, ekran nije radio, Wi-Fi nije radio, pištalica nije radila, ali kad se stisne dugme, treperi crvena lampica i on krene da snima i da beleži na karticu. Ja sam taj GoPro nastavio da koristim neki 6 mjeseci dok konačno nije crkao od silnog prebijanja na napuštenoj zgradi. Da bi posle, ne znam koliko je prošlo, nakon što je on crkao, ostao je u fioci. Jer to je jedno od pravila kod FPV-a je nikad se ne bacaju pokvareni delovi, jer nikad se ne zna šta može da se iskoristi. Imao sam neki drugi GoPro koji je isto stradao, međutim on je stradao od udarca sa drugim dronom, gde je prošao dron kroz staklo, razbio sočivo i totalno uništio optiku od GoPro-a. Međutim, elektronika je bila ispravna. I onda ja sam imao GoPro iz Dunava kojom je elektronika crkla, ali je optika ispravna. I imao sam GoPro koji je dobio batina da je optika otišla, ali je elektronika ispravna. I ništa, ovako,
Frankenstein od GoPro-a i sad imamo ovaj koji i dalje radi. Bitno je da radi, da. Ali evo, to je ovo sočivo što je u njemu je provelo godinu dana u Dunavu, što je skroz zanimljivo. Dobro, eto, to je jedna od zanimljivih stvari, kao to su, kad se baviš tako nekim poslom, uvijek postoje neke anegdote. Pa da, imao sam drugi dron koji je završio u Savi, u Sremskoj Mitrovici, i tu sam isto odmah nazvao ronioca i taj ronioc je uspeo da ga nađe, pošto je to bio jedan veoma iskusan ronioc, poznat u Sremskoj Mitrovici, koji zna napamet kako izgleda dole Sava i on ga je kroz sat vremena isplivao. A treći put kad mi je dron upao u vodu, to je bio baš ovaj dron i on je bučnuo u neki mali potok u Banja Luci. I tu ja sam ušao do kolena u vodu i samo sam ga uzeo, tako da to nije ništa bilo strašno. Procedura je bila, pošto je na njemu bio i GoPro, ovaj razgolićeni, koji nije vodootporan i onda sam se već iznervirao i pomirio s time da je GoPro crkao, ali dron možda može da se spasi. Odmah, nakon što sam ga izvadio iz vode, sam ga stavio na, pošto smo pored kafića nekog bili, pa sam ih zamolio da stave na espresso aparat gore kod čašica. I pošto tu jako vruće, to je bukvalno spržilo svu vlagu iz njega. Nisam pokušao da ga upalim, nego kad sam došao kući sam ga rasklopio, isopropil alkoholom i četkicu sam za zube dobro oribao, pošto mora se skinuti. Nije problem vlaga, nego je problem sva ta kamenac i te mikročestice što se nakupe i ostanu nakon što se osuši. Nakon toga još jednog temeljnog sušenja fenom sam pokušao dron da upalim i dron je upalio i sve je radilo, znači besprekorno. I pokušao sam GoPro da upalim, ono kao možda radi, da bi i GoPro radio besprekorno. I to mi je baš bilo prijatno iznenađenje da su i dron i GoPro preživeli, s tim što su ostali rđavi na šrafićima i dalje ima tragove od tog kupanja, ali eto, radi dan danas besprekorno. On i dalje ima svoju priču, ali eto, Pa da. možeš da ga i dalje koristiš. Pa da, ne da mogu, nego ga i koristim, to mi je jedan od glavnih dronova. A koliko se obraća pažnja na FPV dronovima na dizajn? Mnogo, zato što od samog dizajna zavisi performansa leta. Kažem dizajn, mislimo konkretno na ovaj frame, okvir, znači ova karbonska konstrukcija i ova plastika oko njega. To mnogo utiče na samu performansu drona, jer ako je loš dizajn, on će puno da vibrira, puno nepotrebnih rezonanci da ima, što dolazi do samog žiroskopa u dronu i onda dron će da misli, to je kompjuter flight controller, će da misli da dron ljulja, iako ne ljulja, samo zato što sam frame malo oscilira i ima te neke nepotrebne vibracije. Tako da sam dizajn drona jeste veoma bitan. Koliko je to skup sport? Nije skup, a nije ni jeftin. On je skup koliko od samog pilota zavisi. Jer to može da bude neka početnička analogna oprema stara. Samo što je staro ne znači da je loše, nego jeftinije. I može ceo komplet da bude, nekad je to bilo 300 evra, a sad je više, to bliže 600 evra za neki ok komplet za početnika, dok ovaj, da kažem, vrhunski komplet koji ja koristim za posao, oko 1500 do 2000 evra, opet u zavisnosti od samih dronova i koja je oprema u pitanju. Tako da naspram drugih hobijeva, pogotovo motornih hobijeva, je ovo daleko jeftin hobi. I svima pecaroša što sam štap plate više nego sa ova moja oprema. A ovi ljudi što buđe motore i automobile, to da ne pričam. To ne može da se poredi sa ovime, tako da nije skupo, ali nije jeftino. A gde najčešće vežbaš? Spomenuo si, ali hajde da čujemo još jednom. Pa evo, ovo je jedan od mojih terena za vežbanje. Ali ja najviše volim da letim na tim tako napuštenim zgradama, poput one konstrukcije pored Rodića na Klisi, jer je to idealan teren za mene. Napuštene zgrade su dobra stvar zato što pod jedan ja nikome ne smetam, pod dva nema šta da se ošteti, koga da se povredi, nikakva materijalna šteta se napravi jer je već sve u rasulu. I pod tri ja ne moram da razmišljam, uglavnom sam ja sam tu, ne moram da razmišljam da li će mi još neko doći da me smara dok letim u suštini. Tako da to su moji favoriti. Dok što se tiče trkanja, tu imamo mi
Imamo u Kovilju jednu stazu koja je napravljena gde vežbamo trkanje. Imamo i kao klub RC Dron Srbija, imamo na sportskom aerodromu Lisiče Jarak drugu stazu koja je isto namenjena za nas da vežbamo trkanje kao i da održavamo trke tamo. Tako da što se tiče trkanja, obično vikendom budu treninzi, svaki vikend. Odem izvozam neki 15-20 baterija i to je za mene dovoljno. Jer ja primarno nisam trkač. Ja primarno letim da snimam i letim taj takozvani freestyle gde ja volim da uživam, da istražujem neku prostor neki, da li zgrada ili ovako planina, neka prirodna lepota, nešto, da ja to snimim da mogu da podelim sa drugima. To je ono što ja volim. Dok neki ljudi su čisti rejseri i to su oni što dođu na stazu i 200 baterija u jednom danu potroše samo na suvo vežbanje. A ti sa njima ne možeš da se takmičiš, spomenuo si Koreanca jedan. Pa, sa tim baš visokim nivom, obično 100 stranci, sa njima baš teško ne mogu da se takmičim. Sa ovim našim još i mogu nekako i naši ti rejseri su baš opasni i ako ja napravim malu greškicu ispadam, ali ovako nekako još uvek mogu sa njima da se takmičim. A koji je tvoj najveći uspeh na tim takmičenjima? Pa imam nekoliko pehara, nekoliko medalja kod kuće. Jedan od mojih omiljenih je kad je bio prvi trofej Beograda i tu sam uzeo prvo mesto i to je bio ono džinovski pehar i ceo taj dan je bio zanimljiv sam po sebi, cela ta priča. Mislim da imam video na svom YouTube kanalu baš od tog dana. Tu je bilo i popravljanje drona, menjanje motora na licu mesta. I to ne samo menjanje motora, lako je skinuti motor i staviti novi, ali ja nisam imao novi, pa smo mi morali da skinemo motor i da ga tučemo, da ga ispravljamo, da bi to moglo da leti. I to je bilo baš zanimljivo. U tom videu jedna od slika jeste, ja mislim, kad sam završavao, ja sam tolikom brzinom prošao kroz poslednju kapiju da nisam stigao da zakočim pred sledeću i da sam pocepao platno ovako veliko, bukvalno rupa u obliku drona, jer sam ja prošao i kroz jednu kapiju i kroz drugu. Pa je to bilo interesantno. Koji su najznačajniji projekti na kojima si radio i koje bi izdvojio? Pa sad ne znam u kom smislu najznačajniji, ali recimo meni omiljeni projekti. Jedan bi bio, mislim da taj projekat što će meni uvijek biti poseban, će biti prvi spot što sam ikada radio za Cviju. U Austriji i na Alpima smo snimali spot i to mi je bilo ono prvi posao da idem negde na 4 dana da se bavim nečime i to. Pesma je okej, spot je ono fenomenalan, žao mi je što nikad nije zaživeo sa nešto više pregleda, ali je to meni bilo ono jedno komplet iskustvo. A moj omiljeni lični, da kažem lični projekat koji sam ja totalno odradio, u smislu iscenirao, snimio i izmontirao, bi bilo IT firma iz Kamenice Symphony, gde smo radili onaj klasičan one take prolet kroz celu zgradu, ali smo, ne znam, taj dan, energija tog dana i raspoloženje svih je bilo ono najbolje što je moglo, da smo mi svega 4 pokušaja imali i da smo taj 4. pokušaj da nam je bio najbolji i da smo uspeli da snimimo to što smo hteli da snimimo, što i kad se gleda taj video, oseti se ta neka pozitivna energija tokom celog videa, jer su svi i bili nasmejani i nije bilo kao kad radim sa nekim glumcima ili reperima ili nešto, to je ono ajmo opet, pa ona se iznervira. Ovde je bilo ajmo opet i svi u fazoru ajmo da bude još bolje. I onda je to baš super je ispao ceo taj video. I ovako još od nekih projekata, ništa mi ne pada na pamet ovako sada iz prve, jer ima toliko puno toga i svi su nekako postavljeni na svoj način. Ono što ja volim je DP-evi, režiseri, producenti neki sa kojima radim, gde znam da će konačan proizvod da bude odličan, zato što znaju kako ja radim i kada snimamo nema ono sad nekog preteranog objašnjavanja uleti, uradi ovo pa ono, nego znaš šta treba da uradiš. Sa njima mi je najlakše da radim i najbolje, jer tačno dobra nam je komunikacija, ja dostavim to što oni očekuju da će dobiti i onda vidim u njihovoj konačnoj montaži taj rezultat gde oni znaju da iskoriste kadrove na najbolji mogući način. A kako se nosiš sa reakcijama ljudi na društvenim mrežama? Da li ti prijaju pohvale? Pa, ja sam generalno mnogo skroman po pitanju toga,
i ljudi umeju baš da hiperbolišu sa pohvalama i da me porede sa Johnny FPV-em i nekim najboljim od najboljih i kažu da sam ja najbolji i sve to, ali ja to ne doživljavam tako jer ja smatram da uvijek mogu bolje i da ima daleko boljih od mene. Znam da sam nadprosečan po pitanju veštine upravljanja, ali daleko sam ja od najboljeg. Naravno da mi prije kad neko nešto lepo kaže, ali ne prijaju mi toliko komplimenti koliko mi prije kad pročitam da je neko rekao ja sam zbog tebe počeo da letim i ti si me inspirisao da počnem s time, ti si mi pomogao da uđem u to. Ti komentari su mi najbolji. A ovo da sam dobar i sve to, to je manje više, ali neki komentar koji mi kaže da se ja na nekoga uticao na neki značajan način, to je ono što najviše volim da vidim. A adrenalin, da li ti i dalje radi adrenalin kad je dron u vazduhu? Sve zavisi šta se snima. Retko dođe do adrenalina, ali ima ti neki trenuci kada, na primjer, prošle godine, kada su mi došli neki prijatelji iz Engleske i Nemačke da letimo zajedno, pa sam ih odveo tamo na TV toranj na Fruškoj gori. I ja sam taj toranj leteo 100 puta i to meni nije ništa novo. Nisam doživljavao neki adrenalin dok sam leteo gore i okolo, ali sam primetio da na vrhu tornja, gdje ima jedna korpa gdje se izlazi, nedostaje jedan panel, ima jedna rupa. I tu nije bio još adrenalin i bio je taj jedan trenutak da sam malo procenio i rekao, sad ću da proletim kroz to. Kako sam to odlučio u glavi, sad ću, nisam još ni pokušao, ali sam osjetio da je krenuo taj adrenalin, zato što je to vetar je duvao, teška je rupa za pogoditi, nezgodan je ugao i visoko je i rizik je da će biti velika šteta dronu ako padne i sve to. I tad je proradio adrenalin, tako da mene posle 6 godina retko pukne taj neki adrenalin dok ne odlučim da napravim nešto što znam da je meni na samoj ivici sposobnosti, što nisam siguran da li ću uspeti iz prve, tad me udara adrenalin. A ovako kad vijam kola ili nešto, to mi je već toliko sam navikao na te brze kadrove što izgledaju drugima na prvi pogled jako ludo, meni je to kao, okej, uspeo sam. Na čemu sada radiš i šta će biti sledeće, čime ćeš nas iznenaditi? Pa, trenutno radim, pošto je trenutno ta neka naša sezona gde je puno snimanja ima, trenutno radim te spotove, reklame, sportske događaje, evo sledeće. Što mene raduje što sam dobio dojavu da će biti rally na Fruškoj gori i to nekako jedva čekam, pošto snimao sam do sad gomilu različite autosportova, motore, drift automobile i autocross, to je trkanje na stazi po blatu, ali još nisam imao priliku da snimam drift gde su, ne drift, rally, gde su brzi automobili po šumi. To će biti, to me raduje. A nešto novo od mene, sad konačno kad budem uhvatio lufta, pošto sam malo se stabilizovao sa opremom, stabilizovao sam se sa poslom i sa dodatnim nekim kamerama i to. Možete očekivati da će biti neki povratak na YouTube u smislu tutorial videa, poluvlogova i ti nekih informativnih videa. Kao što je onaj moj kako početi FPV video, koji je, mnogi su zahvalni tom videu za same početke, što su kod nas krenuli da lete, počeli su odatle. Takav neki video će da bude, samo što će biti više usmeren ka vrstama dronova. Ne ono kako početi, nego kojim pravcem želim da nastavim. Tako nešto će da bude u skorije vreme. I stigli smo do kraja današnje emisije. Mi se uskoro vidimo sa novim pričama, a do tada lajkujte video i zapratite ovaj kanal. Gledali ste Air and Crafts. Ja sam Nemanja Gruin i mnogo vas pozdravljam. Ćao! S ove visine vidiš sve, Gruner produkcija, Nemanja, to je to. Novi Sad emisija, Air and Crafts, letimo. Svi znaju ime, iz grada do grada, ovde smo. Spusti beat, osjeti rime, to je hip hop, East Coast stil. Osvajamo hiljade top.